Krajnja ideja je da to preraste u tradiciju, što je to negde možda i uspevamo, sa obzirom da je ovo treći put da je to okupljamo učenike srednjih škola sa najboljim rezultatima na takmičenjima i pokušavamo kroz eto, jedno skromno nagrađivanje da im pošaljemo poruku koliko je bitno ono što rade, koliko zavređuje pažnju i koliko su zapravo eto, oni možda i jedna reprezentacija Pirota u bavljenju istorijskom naukom. Kad kažem reprezentacija, mislim na činjenicu da je njih 12 iz okruga predstavljalo ovaj naš kraj na državnom nivou, dvoje od njih su postigli zaista vrhunski rezultati, jedno drugo mesto u Republici, jedno treće mesto, što je svakako za jednu malu sredinu skromnih kapaciteta zaista veliki uspeh. I mi smo se negde osetili prozvanim da kao ustanova koja se bavi ovom naukom na jedan specifičan način, kao udruženje istoričara koje okuplja kolege koje se bave tom naukom, aktiv nastavnika sam po sebi koji tako okuplja mentore koji rade sa decom, svi mi smo na stanovištu da je potrebno je to tu decu dodatno stimulisati, nagraditi, poslati im neku afirmativnu, pozitivnu poruku da je ono što rade zaista dobro, ne samo za njih lično, već i za ceo grad i oko. S obzirom da živimo u nekom digitalnom vremenu i kad su svi okrenuti modernim naukama, pod navodnicima, naravno, bavljanje istorijom je pomalo pase sa tog aspekta, ali eto, ove brojke i ova deca koji su danas ovde pokazuju da je i dalje istorija vrlo aktuelna, popularna i to je negde nama i light motiv u celoj priči da tu nauku popularizujemo i da je činimo dostupnom mladim ljudima, pre svega sa onog pragmatičnog aspekta da bavljanje istorijom donosi mogućnosti izvlačenja pouke i neko trasiranje boljih puteva za budućnost.